Pozdrav ljudi, ništa, evo napokon je došao i taj dan, stigao je moj novi auto, nije ono što sam očekivao da ću da kupim, našao sam nešto, pa ne znam da li je bolje ili lošije, uglavnom svidao mi se auto i rešio sam da ga kupim. No, da ne dužim puno, evo da vam pokažem čemu se radi. Znači, kupio sam E-klasu. E400 ima V6 biturbo motor, ima taj neki AMG paket ili AMG line ili kako god da se zove kod Mercedesa, pravo vam kažem nikada nisam bio Mercedes fan, ali eto, znači dobio sam te neke felne AMG-ove 19 inča, što je sasvim dovoljno za E-klasu, mislim da veće felne od ovoga i ne trebaju, a normalno, možda jednog dana ako budem zadržao auto za sebe. Imam, znači, taj neki mali spoiler ovde koji je na kraju i šta znam, ne znam da li sad tu imaš neke razlike dole sa ovim izduvima ili ne. To je to, znači uzao sam, eto, E-klasu na kraju. Mislio sam da neće biti dovoljno mesta u gepeku i pozadi za klijente, međutim ima sasvim dovoljno mesta. Šta je dobro kod ovog modela jeste da sam gledao da ima izvučenu, znači, instalaciju za ekrane pozadi, tako da mogu da dokupim, ako budem hteo, te nefabričke ekrane i da ih ugradim ovde, znači bukvalno ono samo plug and play, to je to, znači na oba sedišta, tako. Pozadi onako i nije nešto specijalno, nema nešto sad neke ludačke opreme, ima onu zavesicu na dugme što se podigne. I šta mi se sviđa, ne znam da li to Audi ili BMW imaju, mislim da nemaju, ali Mercedes ima taj neki, znači, kao panorama krov, ali u stvari, evo, ko što vidite, znači iz dva dela ovako. I cool je, deluje ono baš luksuzno i lepo, tako da nemam stvarno nikakvih zamerki. Što se tiče prednjeg dela, izgleda ovako. Znači, ovo je 2018. godište, jurio sam 19. međutim nisam mogao da nađem jer su cene otišle katastrofa gore, tako da nisam mogao ništa da nađem da je mlađe i za neke normalne pare. Ovo je auto košto nekih, znači, 45.000 dolara pre takse, znači s taksom i svim ostalim glupostima, košto me negde oko skoro 50.000, a mislim da je u stvari bio 50 tačno, tako da... Eto, ima 20.000 milja na Zeigeru i pod garancijom još uvek nekih 30.000 milja, tako da sve što ne bude valjalo u narednih 30.000 milja ili koliko je to već kilometara, 56.000 kilometara, ide u servis, pa neka menjaju za džabe. Ima, znači, taj veliki ekran, postojala je ona verzija sa onim kao Zeigerima ovde umjesto ekrana, ali uspio sam da nađem ovi što ima, znači, ceo ekran. I stvarno imam dosta nekih komandi koje mi se sviđaju, znači može se prebaci navigacija sa desne strane na levu stranu i tako neke stvari, ceo taj dizajn može se menja, ima dosta nekih opcija. Ovo ovde je ovaj đavo na touch i šta znam, ono regularno i točkić koji kod ostalih modela. Tako da nemam pojma šta još ima, crni krov, to je isto kao neka dodatna oprema ako se ne varam, to je taj neki premium package. I to je manje više to, ozvučenje je super, onaj lightning package je takođe dobar, znači svuda ovuda imam, znači ona ambientalna svetla, čak i ovde iza ovog ekrana, znači idu ovuda, idu kroz vrata, idu dole ispod i baš si ono brutalno jako, ali to ću pokazati malo kasnije u nekom video kad uđem u garažu. To je manje više to, znači naslon za ruku ovde ništa specijalno, definitivno nije kod Audija, nema nikakvih komandi, samo za vodu i evo, to je ta nekakva pregrada. E sad, ne znam da li se sedišta obaraju, verovatno se obaraju, ali to ću morati posle da proverim i da li može ovaj možda srednji deo ovako, super. Znači može se otvori za skijanje, za, ne znam, snowboarding ili šta već. Što mi se sviđa jer ću to definitivno koristiti. To bi bilo to u suštini. Uzao sam namjerno, znači, E400, zato što ima V6 motor, biturbo, jer jednostavno prelazim mnogo milja.
tako da će mi trebati neki malo veći jači motor i normalno mora da bude pogona sa 4 točka, zato je 4MATIC. Tako da će definitivno koristiti ovaj za planine i to kad budem išao na skijenje. Tako da eto, nemam pojma, došao je, znači zatamnjen, ne moram da tamnim stakla, to mi je drago. Nemam pojma, to je bilo manje više to. Mogu da otvorim malo haubu, čisto vidite kako to izgleda ispod. Vozio sam ga malo i mogu vam reći da se stvarno lepo ponaša, ima taj neki devetostepeni menjač. Bukvalno ono, ja mislim da je kad je u komfort modu kreće iz druge brzine, ne kreće čak ni iz prve, ono, bukvalno se ponaša kao neki kamion. Šta još, nešto sam zaboravio da pomenem. I šta, evo, to je ta zverina. Ovo, stvarno ima brutalno mnogo snage i baš ono odziva na gas, tako da to mi se sviđa. Ima ova zajebana neka svetla koje kad se pale, nešto se tu pali, gasi, nemam pojma, to ću posle snimiti, to sam primetio malo pre kad sam bio u garaži. I da, znači, ono što se meni manje više ne sviđa puno kod Mercedesa, ali imam ono svetlo ovde, znači ovaj znak ceo svetli, a što je meni malo ono geto, ali šta je tu je, nisam ja birao opremu, prvi vlasnik koji je naručio ovaj auto izabrao to. Ovo je dealership od mog drugara, TGM ili Top Gear Motors, nalazi se u Linwoodu, Highway 99, znači kome bude trebalo neke njegove usluge, nek mu se obrati, ovo je broj telefona. On mi bukvalno nalazi sva kola, znači on mi je našao Audi A8 i ovaj, našao mi ovaj auto i prodao mi je moj stari BMW i oba Chryslera, tako da ono, dečko stvarno izlazi maksimalno susret i već radimo brda godina zajedno, mislim radimo, ovaj, sarađujemo. On je našao, imam bratu BMW A7-icu koju ću daću recenziju vezano za taj auto i to je to. Ništa ljudi, daću vam posle neki update kako to izgleda unutra, kad uđem malo u garažu, kad bude malo mračnije, to je to, vidimo se posle. Okej ljudi, ne znam koliko se vidimo, ali evo da vam pokažem kako to sad izgleda unutra. Prelepo osvjetljenje, bukvalno svuda. Mislim da ću malo smanjiti to osvjetljenje jer me nervira, ali evo ima, znači, tu iza ekrana i sa gornje i sa donje strane. To mi se baš sviđa. Sviđa mi se što više nema one narandžastu boju ovih dugmića, nego je sad bela. To stvarno vrhunski izgleda. Stvarno nemam nikakvih zamjerki. Evo, ko što vidite, znači to je jedan ceo veliki ekran. Sad tu ima milion nekih opcija šta i kako da se radi. Znači ja to više, ono, nemam pojma, moram da provalim šta i kako. Znači ovdje možete menjati taj neki dizajn. Kako će vam izgledati. Evo, sport mod ovako, sad ne znam šta se tamo dešava. Ima i neki progressive mod, znači to izgleda tako. Nemam pojma, ono, zanimljivo je neke stvari, sviđa mi se stvarno i kažem, može ova navigacija, znači da se prebaci. Znači na ovom, ovo ovde može se menja, znači evo, kao što vidite, sad je tu navigacija. Može da bude ovaj display, može da bude, ne znam, potrošnja, može da bude gesila i obrtaj. Tako da zanimljive neke stvari, baš me oduševio auto, nema šta. Mislim da su napravili stvarno pravu stvar. Ima onaj Apple CarPlay i Android Auto, tako da mogu konektujem jedan i drugi telefon. Snimit ću još neke videa, ispričat ću vam šta sve to mi se sviđa, šta mi se ne sviđa, ali za sad iskreno nemam nikakvih zamjerki. Stvarno ima sve što je meni potrebno za biznis i sve što ima, sve što je potrebno za jedan normalan i modern auto. Evo ga, još jedan detalj koji nisam znao da ima, ali tu je taj kao Mercedesov znak kad se otvore vrata. I da vidimo tu čuvenu zvezdu, da, evo je. Koliko ovo mene nervira, koliko ovo meni geto, ali šta je tu je. Ovo kad se ugasi auto, znači ovde kvake sjeju i to, ajde da proverim samo i ovu stranu, da, evo ga, znak ovde. Papire tamo moram da bacim. Auto je, znači, kupljen u Mercedes of Calabasas, znači iz Kalifornije dole, LA area. Eto ljudi, to je moj novi auto, pa nadam se će služiti, zaradim neke pare s njim. Pozdrav, čao!